Narodni poslanik Aleksandar Marković, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući, uvažena gospođo ministre, sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, pa predlažem naravno da se odbije i ovaj amandman, dakle, i podržavam sve one razloge koje je i vlada navela u svom mišljenju koje nam je dostavila. Ali prvo, opet je nejasno ko je predlagač ovog amandmana. Opet nam je stigao amandman, odnosno predlog amandmana koji je potpisan sa poslanik profesor doktor, pa da ne čitam ime i prezime, pa povlaka pokret za preokret. Što ja pažljivo čitam amandmane kao i obrazloženje amandmana, moram da primetim da i neki drugi samostalni poslanici kada predlože amandmane potpišu se s imenom i prezimenom. Ovde imamo ime, prezime, povlaka, pokret za preokret. A sad ja ne znam da li čovek umeđu vremenu promenio svoje ime i prezime, treba vidjeti u ličnoj karti, možda je registrovao u svom imenu dodatak ili šta je već u pitanju, vidjet ćemo. Adekvatnije bi bilo da piše poslanik u dilemi, odnosno u nedoumici. Dakle, kad reč o amandmanu, potpuno nepotreban amandman. Dakle, nepotreban i neprihvatljiv. I ja ne mogu da se ne osvrnem na to da obrazloženje predlagača amandmana obesmišljuje celu intenciju koju je želao amandmanom upravo da potencira. U obrazloženju kaže, smatram da predmet ozakonjenja ne mogu biti objekti čija je izgradnja započeta ili su izgrađeni nakon donošenja poslednjih izmena zakona o legalizaciji, pazite, objektata, ne znam šta znači objektata, tu nije u pitanju jedna greška, dakle, u svakom slučaju ima niz nekih grešaka, ali ne želimo sada da sitničarimo, iz razloga što se drugi građani dovode u neravnopravan položaj. A evo, hipotetički da prihvatimo ovaj amandman. Dakle, da se izuzmu svi ti objekti. Pa, jel to onda neće biti neravnopravnost? Šta onda sa tim licima? Šta onda sa tim objektima? Šta sa tim građanima? Dakle, apsolutno besmisleno i mislim da smo nisu više i vremena potrošili, dakle, i ja sam oduzeo više vremena, predložem iz svih ovih razloga, dakle, da odbijemo ovaj amandman i nadam se da ćemo odbiti. Hvala. Hvala, gospodine Markoviću, reč ima profesor doktor